Gdje su slapovi? Dalje ćemo, Roberte. Što će večeras? Do križa ono. Do križa? Da, on je še sjeti po mraku. Da. Kad? Kažem da bi volio otići tamo. E. Svaki puta kad dođem, kažem Tu uvijek je puno bi bliže volio... nego ovo. Dobre, poslije. Znači, baš možeš pješke ići. Od nas otite slobodno možeš pješke. Ne, nije problem. Ali njega nema šta vidjeti, a ono Imaš. Požegu Da, cijelu od a dobro, staneš gore sad vremena i spusti se pomalo dole. To nije daleko. I sa Kalvarije se isto može doći. Ali lijepo je kad se lijepo i cijela Požega. Ekipa! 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 To svjetlo dole, znaš. A moraš malo i navikati. Ja mislim da je isto koji što radiš po mraku. Ekipa, mašte! Kom ti maše? Ček, tata, pogledaj Emu. Ema, Ajde pokaži tati ono. obavezno. Oćemo. Obavezno žmikne očima. Aha, onda oba dva stisne. Ja, to je isto. Jel imate još pivo? Daj, ajde. Ajde, ja malo. A nije, možda će mi doći sam. Okej, mislim da znam. Gdje ste ekipa? Ajmo! Uživajte! Znaš kako mi, ja... I imam 4 prijatelja, kažemo, kao jednu sezonu smo išli kao jedan dan na ovo, kako se zove? Pedalinu. Ja. I ja kažem njima, da su moji, koliko smo mi na pedalini? Kažu 4 sata. Ok, ma ste vi uzeli sad za pivo? Ne. I ovako baraka je. Znači nas 4, daj 12 piva. Ja ću ti vrati boca. Ma kak mi vraći ti boca, ajme ti kjerim. Ti 12 piva sam nama na pedalini. Marina! Dobro si se sjetio, kaže. Boga mi moj nije. Pa neko uložak baci sa strane. Ema! To stijene. Dici! Ema, ajde dođi Roberto ovako. Video. Ovo će se sve čuti u video, brzo. Što? Ena moja bolja E? da sam išli danas nego Nije, baš je lijepo. baš je dobro, da. Prirodi. Ekipa! Ostale ekipe mahnula, mahnite i vi ekipa. Dobar dan. Nalazite li se u šumi? Ajde ljudi, pišite u komentara da se nalazite u šumi. Evo ekipe, slapa! Ujutro nalazimo prvi slap. Evo ekipe. Evo, pronašli smo prvi slap dole. Pronašli smo prvi slap dole, evo mi. Evo mi sazivamo, mislim da smo uskoro gotovi, vidim kako. Ovo je ona dobro Tina, vodič dobar. Vodič dobar za sve. Leon. Samo polako, pazi Leon. Nemoj pas. Draga, jesi ti u redu? Odlično, piva je tu. Ovo će biti najbolji video za sve. Fantastično. Punce, jel ide? Ide. Jihao! Punica je ko nova. Meni je sam drago što su mi svi skupa, lako je za srce. Kad mi staviš druga i to je to. Kako si Maja kad puno hodaš? No, možda. Ali hodam Ema, aj maši, maši, maši. Bravo! Pošaljemo pusu. Još jednom, Kako ti daš like i namigneš? daj like. Šta ćeš dobiti ako si dobra? Eto ekipa, vidjeli ste kako se daje like. Pa nabacite jedan nama like. Uživajte, nabacite nam jedan like.
Vidi to večeras na YouTube. Možda. Sve se... Kupak. Eto, mi se nalazimo na Jankovcu, park prirode, pa Pukčine, pa uživajte. Evo, jedna vrsta ekipe ide s ove strane, a druga ekipa je na drugoj strani. Punca na čelu. Sjećaš se ti umorno, ali... Aj, Roberte, ovo daj. Polako je. Če sad? Ajde. Ekipa jedna je pobjegla 100 metara od nas, Ajde išli. a mi idemo polako prema Slapu. To je tako sad nikad više. Ja vjerujem, sam trpi jer smo sad svi. Zanju jedan malo. Uvid pjesak. Eno dole batan diga. Hallo Leute. Schaut dabei und schaut. Wir sind da in den Nationalpark Papugin in Požeško-slavonska Županija. Wir machen auch einen Ausflug mit unseren Familien. Bleibt da, macht ein Like, macht ein Share und schaut bis Ende die gute Landschaft. Wer war noch nicht da, kann jederzeit kommen. Wer war da, kann ein Like da lassen. Und dass wir sehen, wie viele Leute waren da. Ajde ljudi, nabacite jedan like da vidimo koliko vas je tu bilo. A u komentar možete napisati oni koji tu još nisu bili. Ostanite s nama do kraja videa, uživajte i držite se. O, perfektizna! Eto vidite dole, ako se vide slapovi, doćemo još blizu njih. Imaju 2-3 slapa. Sad ćemo vam da pokažemo, pa uživajte. Pa to je tamo ona strasa što se išla da dođeš iznad njih. Aha, ima još tamo, da.
Pa čekaj, Nato će uzeti mobitel. Nato! Slika će Davor, ne mene. Robert, kuće. A gdje da slika? Ko će nas buniti? Ajde, šugarce, potrč. Šugarce, potrč. Ide tu, ide vamo. Opala! Snimaj. Ajde, snimaj. Ne može to nikako. Ja nikad ne može to. To je moj tražim. Što? To je moj tražim, pa mi da. Pa mu uopće nisam ovo ništa. Vidi kako pada od gora. Baš. Evo ovdje imamo mladog gospodina iz šume Jankovac. Recite nam kakvo je danas vrijeme ovdje. Lijepo je vrijeme, suncano, ovdje ljudi mogu šetati po svakoj šumi. A što bi rekao ljudima, da dođu ili da ne dođu? Rekao bi da dođu jer je ova šuma sigurna. Sigurna? Za koga je sigurna? Sigurna je za životinje, za ljude, nema lovaca. Dobro. Mogu životinje biti u milu i ljudi mogu... Zato ja čuvam ovu šumu. A vi ste čuvar ove šume? Da, mi čuvamo. Ja čuvam ovu Radite šumu. kao čuvar ovdje ili? Jeste zaposleni ovdje u šumi? Da, ovdje malo ne lezem drva, ali samo ovdje i kampila, malo ovdje da spavam, malo A koliko ste ovdje. dugo već u šumi ovoj? Za 3 tjedna već sam Aha, u toj šumi. dobro. Aha, a recite nam što jedete? Mi u šumi jedemo, ponijeli smo si hranu pa si jedemo u šumi. Aha, i kuhate ovdje, a di perete robu ovdje? Ovdje pelemo robu, ovdje samo stavimo na neko lišće, stavimo na slap i onda pelemo. Aha, aha. A jel dugo već radite ovdje? Radimo već dugo. Dobro, evo hvala vam, ovo je bio intervju za Novu TV i vidimo se. Recite što imate reći publici. Publiko, sutra nam vas očekuje